Makedonija bila sastavni deo Srbije pre prvog svetskog rata. A kasnije su je odvojili od Srbije. Naravno, ima nekih razlika između Srba i Makedonaca. Ali genetičari su vršili istraživanje i ustanovili genetsku podudarnost između današnjih Srba i Makedonaca 96%. Znači, oni su nam najbliži narod na svetu. Razlika među nama je razlika među braćom. I ovo je zanimljivo. Mi smo potpuno isti, ali smo veoma, veoma slični. E tako je između Rusa i Ukrajinaca.